Ne, pazite, jel vi stvarno mislite da ja mogu sad taj izveštaj da čekam do sutra? Pa ne želim da ga čekam. Slušajte vi mene, ja sam već dosta dugo čekala, hoću do podneva da mi stigne. Jeste. Sve. Dobro, hvala, prijetno. Kak idioti. Viktore? Nije, Viktor, ima, ja sam. Gde si, Jano, sine? Jano, sine, opet Jano, sine, mi ima 100 godina se nismo videli, ti meni kažeš opet Jano, sine. Pa dobro, bre, su ti rekli u porodilištu da sam ćerka, znači žensko, mi ima žensko, čovječ. Ćerko, imaš i ti mamu, pa je ne zoveš nikad mama. Jeste, da vidim da se ovde ništa nije promenilo, sve ostalo isto. Ja ne znam ni što sam došla pravo to. Pa što mi nisi javila da dolaziš? Imam ja pravo da dođem kad ja hoću. Imaš pravo, nego ti nisam ništa spremila da jedeš. I bolje što nisi, zato što hoću da smrš. Jesi gladna? Nisam gladna, umorna sam, hoću da se istuširam i hoću da legnem da spavam. Što ti s prstom? Ništa, posekla sam se. Ovde sam ti ostavila kofer sa prljavim stvarima. Dobro, to ću da rešim ja. To je to. Znaš šta sam htjela ti kažem za parking? Koliko je dobro, bre, ovde čoče možeš se parkiraš gde hoćeš u Kladencu. Bre, meni u Beogradu svaki dan lupaju kaznu. Mnogo mi se sviđa to ovde, majke mi ti kažem. Večiti prestupnik. Pa, večiti, da. Ajde, Jano, javi se. Šta sam ti rekao? Sve dolazi na svoje. Šta bre dolazi? Jesi me terao da manifestujem raj u Kladencu i ništa. Kakva debilčina. Ste vidjela ono što liči taj lik? Ja uopšte ne mogu da verujem da onakav čovek radi u opštini. Koga je pustio tamo? On ne zna ni šta znači reč ekologija, ne eko otpad i eko kant. Jesi videla kako me gleda? Kao da priča na kineskom. Da, kad ne zna ni srpski da priča. Eto, sad se ti kažem da gubim nadu. Ako ljudi u opštini ne mogu da razumeju zašto su nam korisne eko kante, kako će onda bilo ko drugi da razume? Jano, dušo. Kakva kraljica. Ja ne znam ova. Izađi. Šta je bre ovo? Izađi napolje, razvalit ću. Gde? Jano. Jano, dete, šta ti smiri se? Ko mi kaže? Ja ti kažem. Evo ovako, pošto je droljetina pobegla, prenesite joj da ću da je nađem i da ću da je prebijem kao vola ako rodi to dete. Je vam jasno? Jano, bre. Što mi gledaš, mater? Jano, dete. Ej, Kole. Da? Slušaj, nemam baš dobre vesti. Jana uletela i napravila haos potpuno, polupala imidž. Koja je Jana? A kako koja je Jana, bre, tvoja Jana? Baš je haos napravila. Ne moraš dolaziš, idi kući i porazgovarite. Hajde. Neće. Šta se ovde desilo? Bolje što nisi bila tu. Ovo ti je ostavila kao poruku. Jana. Vidim, vesti se brzo šire. Jeste, čuli smo. A čestitam. Je. Meni ništa nisi tela da kažeš. Ali da znaš da sam ja odmah znala. A ćutiš ti, pa ćutim i ja. Dobro, šta imam da pričam kad još nikome nisam ni rekla? Šta kaže Jana? Ništa, bila malo tu lupala i kaže polomit će ti glavu pikslom ako budeš rodila. Znam i ja gde stoje piksle. Onda dobro da ih čuvaš. Znaš šta? Ne odlučuju bukvići da li ću ja da rodim.
O tome odlučujem samo ja i tačka.